priznaj da si me bez veze navuko hejt Markovih glasača prošle godine i zajedničkih grupa, rekavši kako ja, ne, ja sam samo lunine mozgom upravljam. Neću pričam ništa, neću da pričam ništa, tako da postoje ljudi video koji su bili na društvenim mrežama i dobro znaju šta sam ja radio. Znači ti ne priznaješ da si to radio? Iako postoje snimci.